Denise, pozdrav tebi i našim gledalcima, ti si lepo rekao u najavi, danas znači, nastavljamo priču o projektu Znanjem do posla. Kao što smo mi već izveštavali u nekoliko navrata, ovaj projekat finansiraju vlade Švajcarske i Srbije. Završena je obuka za dva zanimanja, zato razgovaramo sa Mirom Zlatkom, imamo još neke teme za razgovor sa njom. Miro, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. U pitanju su dva zanimanja za zavarivače i CNC operatere, bile su angažovane četiri kompanije, obuka je završena, koliko je ljudi bilo na obuci i kažemo neka vaš osvrt na ovu obuku. Tako je, mi nastavljamo sa ovim aktivnostima na projektu Znanjem do posla u Pirotu. Početkom ovog meseca su završena dva programa obuke za zanimanje CNC operater i zavarivač. Ukupno je 24 polaznika uspešno završilo ove obuke, 12 CNC operatera i 12 zavarivača. U narednom periodu ćemo polaznicima ovih obuka uručiti i sertifikate o završenoj obuci, ali će takođe sertifikate dobiti i mentori koji su sa njima radili, a koji su kroz ovaj program prolazili kroz obuke kojima su stekli znanje i veštinu za rad sa ovim mladim ljudima. Sada kada su obuke završene, možemo da kažemo da je zadovoljstvo veliko, kako na strani samih polaznika koji su obuke završili, tako i na strani poslodavaca koji su u ovome učestvovali, a o tome najbolje govori to što je 13 polaznika od ovih 24 odmah nakon završene obuke dobilo i zaposlenje u ovim kompanijama u kojima su se obučavali, što je zaista sjajan rezultat. To su u stvari pravi efekti ovog projekta, je li tako? Tako je. To su obuke direktno na radnom mestu sa takozvanim elementima dualne nastave, tako da se pokazao kao jedan vrlo efikasan i dobar model obuke. Kakva je saradnja bila sa kompanijama koje su obučavale ove radnike i da pomenemo kompanije? U toku ovih obuka učestvovalo je pet kompanija, to su D Company, Stojanović, Varmont, ŽLB Solier, preduzetnička radnja Mić Božidar. Saradnja je zaista bila jako dobra, oni su zadovoljni takođe rezultatima ovog projekta i zadovoljni time što su mogli da obuče kadar po svojoj meri i da dobiju zaposlene koji će upravo odgovarati onim kompetencijama koje oni od njih traže. Pošto je ovo uspješno završeno, vi ste, da kažemo, ponovo po nekim našim procenama položili, da kažemo, ispit kao Job Info centar, odnosno osveženje i ZIP centar, i sad sledi, znači, nastavak novih projekata, dobili ste novi projekat, obuka službeniku u obezbeđenju. Tako je, odmah nakon završetka ovih obuka mi smo krenuli u realizaciju još jednog programa obuka, ovog puta za zanimanje službenik fizičkog obezbeđenja. Ovu obuku ćemo realizovati u saradnji sa kompanijom Armada Security. To je firma koja je licencirana za vršenje ovakve vrste obuka, ali se istovremeno bavi zapošljavanjem lica u oblasti bezbednosti. Ova obuka je malo samo zanimanje, u stvari malo specifično, jer je potrebna odgovarajuća licenca da biste mogli da obavljate ove poslove, tako da ćemo mi kroz ovaj program u stvari obezbediti sticanje uslove za polaganje ovog ispita za licencu, ali i radno iskustvo kroz praktičan rad direktno na terenu uz iskusne službenike obezbeđenja koji će ovde raditi kao mentori, tako da će nakon ove završene obuke mladi zaista moći odmah da samostalno obavljaju ove poslove. Kad to kreće i koliko će ljudi biti angažovano? Ovde ćemo imati mesta za 12 polaznika koji će se obučavati. Sa samom realizacijom projekta se krenulo. Na početku radimo neke pripremne aktivnosti, samo pripremu plana i programa obuke i za nekih 20-ak dana bi možda obuka trebala da krene. Ono što nama sad nakon izrade plana i programa obuka sledi jeste upravo selekcija lica koji će se uključivati u ovu obuku. Ono što je osnovni kriterijum, to je da su lica koje mogu da učestvuju u ovoj obuci jesu lica koje su stare između 18 i 30 godina, u pitanju su naravno nezapošljeni mladi, a zbog same specifičnosti ovog zanimanja postoje tu još neki uslovi koji moraju biti ispunjeni, ali ja sve pozivam sve one zainteresovane mlade ljude da dođu kod nas u Job Info centar i saznaju detalje samog poziva. Ali Miro, to nije sve, sledi još jedan projekat, je li tako, koji je takođe deo projekta Znanjem do posla? Tako je, projekat Znanjem
znanjem do posla poseban osvrt nekako stavlja na mlade iz takozvanih teže zapošljivih ranjivih grupa, tako da ćemo mi u narednom periodu imati aktivnosti posvećene upravo ovoj grupi mladih ljudi. Ono što smo mi planirali to je da radimo nekako na povećanju njihove informatičke pismenosti, jer znamo da je u ovom vremenu danas je upotreba računara rasprostranjena u svim oblastima rada i to su neka znanja i vještina koje svi poslodavci sada od svojih zaposlenih traže i daju nekako prednost onima koji upravo ta znanja i vještine imaju. Tako da smo mi izradili jedan plan i program obuke za korištenje MS Office paketa i obuka će biti namenjena upravo ovim mladim ljudima iz ove teže zapošljive grupe. Biće tu mesta za 30-ak mladih ljudi koji će moći da prođu ovu obuku. Obuku će sprovoditi profesori informatike prema ovom unapred napravljenom planu i programu i sama obuka će se realizovati u trening centru novootvorenog startup centra u Pirotu. Hvala lepo i na kraju samo još samo rečenica dve, kada dakle očekujemo finiš projekta znanjem do posla? Ova faza projekta u kojoj se mi sad nalazimo se završava krajem godine. Mi smo u pregovorima i za nastavak projekta, s obzirom da su svi ovi efekti koje smo realizovali dali dobre rezultate, nadamo se da će biti i produžetka ovog projekta. Ja bih samo htjela još da naglasim da su sve ove mere podrške u zapošljavanju koje smo mi realizovali tokom ovih prethodnih godina u stvari rezultat konstantnog istraživanja koje mi na projektu radimo, istraživanja potreba poslodavaca, ali i tržišta ponuda radne snage, tako da se trudimo da prikupljanjem tih podataka i analiziranjem kreiramo što bolje mere podrške u zapošljavanju koje će dati dobre rezultate. Hvala lepo. Eto, Denise, čuli smo zaista lepe stvari iz Job Info centra. Samo na kraju, znači, ovaj da podsjetimo, dakle, pri kraju je taj projekat, evo, da je Job Info centar položio ispite, kao što smo već rekli, sledi nastavak nove priče, novih projekata. Mi ćemo, naravno, o tome se izveštavati kao i do sad i pratiti sve aktivnosti projekta Znanjem do posla.